Pa ništa, evo Urošu sam prošli put rekla da je on dobar dečko, ja ga smatram dobrim dečkom, kulturan dečko, na mjestu, komunikacija nam je čao čao i mislim nemam šta više... Čao čao, zdravo zdravo, kako god. Onaj, koji god ja ovdje rečenicu rečem, onaj, to se ponavlja, ali dobro, nema veze. Dobro, nekom je simpatično, dakle, neko se podsmeza, znaš, nije, ali mnogima je simpatično. Da, onaj, tako da to je naša komunikacija, ne pričamo sad nešto, pozdravimo se u putu kad se sretemo i to je to. A, što se tiče Jovane... Kao u putu, ja zamišljam iz autobusa. Evo, izvini, samo, Ana mi je još jedan od svjedoka koji sam rekao pre 4-5 dana, ako se sećaš. Yes. Kad se ona razvrala u izolaciji, njima, alo, spavam, nemoj izdeliti, kad sam rekao. Ona je... Kad sam se ja na izu, nemoj yes. da mi mafijaš, yes. kad sam njoj rekao posle toga... To je ispoštovanja prema nama, ona je uroš... Da ti stvarno misliš da ću ja s takvom osobom da budem u vezi? Ja i Anjoš smo razgovarali, znači, ti... ona je provocirala, onaj, kao tiše naravno. Tamo, mi smo izignorisali, naravno. Vidi da potencira... Ispoštovali ste mu, vidim da je onaj... potencira tu da je Janjuš na nju nasrto. Ne, Janjuš nije nasrto da, na jeste. Nju. To nije istina, to je Jovana, istina. Ti si poznata po lažima. Ja sam odvratila, to je istina. Ti si poznata po lažima, ti si ukopala pola estrade. Tek ćeš da ukopaš, ovaj dečko je jako Toč. Pametan i vidim da razmišlja mozgom s kim će uploviti, s kim neće u vezu. Naravno. Vidim da i tekako razmišlja, tako da svaka ti čast, Uroše. Jovanu niko ne smatra za ozbiljno, tako i šta god ona kaže, evo i danas je reka za njegov honorar, misle ugroziti dečka da bi bio kažen od ove kuće. Ne, nećeš to biti Uroše kažen. Ja znam ona... da si ti otupela od nedozvoljenih substancija, ali već toliko da, ona da si pompala. Evo, ona su baš majine rečenice od Adoši. A, šta god da ona reče, Ivana... Malo bar promijeni da se ne promijeni. To je mišljenje. To je moje mišljenje. To nije tvoje mišljenje, ali to je majina rečenica od prve reči do posljednje. Tako da Ivana... Ja što znam napoveti. Šta god da ona kaže... Jesu, meni samo redosled. Reci, nedozvoljene substancije pa onda nitko je ne smatra ozbiljno, okay, tako da Uroše nemoj... Okej, to što ste ti drogirala, nisam znala da to toliko to poremetilo. I onda kaže, nije Majna kopija, kopija ketsu. Okay. Uroš... Ne znači, kad kažem, promiješ redoze da uprostiš rečenicu. Da, evo, to je dobro, ona jedna, to još gore je rekla. Možda si malo, da, ne tako da Uroše, onaj... Dakle, sljedeći je gluma, šta? Svaka ti časta hrabrosti. I to je to, ne bi više ništa dodala, o njoj se sve zna i onaj, svatko ima o njoj mišljenje kako ima s razlogom. Onaj, evo sad sam se izbunila, nešto sam još htjela da... Da, nemoj se izbunila kad ti nije dobro. Nemoj se brinuti, za, meni je jako dobro. Vidim. Onaj, tako da... Nemoj se brinuti za svoj honorar, ne može, ko bi povjerovao da je nekome ovdje 400... Zamisli to, kažem, pogrešila je pola milijuna nije honorar, pogrešila. Pa to nema ni onaj... ne znam gdje to ima. To dobro, ja sam jučer bilo da uzima za jedno Gavijom. Gostovanje toliko. Ne može čovjek da ga... I, ne, ne, ne. Da. Dobro, i Trumpa sam blokirala isto. Dobro smo mi čuli, onaj, nešto sam htjela dodati što je malo rekla, ali... E, ajde da, ok, znamo šta, zašto Maja tebe optužuje, ali ona te optužuje za one druge stvari. Što su njoj, ajde, njene reči su te da si... Kako, urokljive oči, da pa se baviš rađbinama, tvoja ma, sestra. To me ne zanima. To me ne zanima i ja to ne bi komentarisala. Aha, to sam je htjela reći. Komentarisala. Ja sam se ispravila i rekla da si komentarisala. Jovana i ja nećemo, mi nećemo majno, završiti ovaj kontakt. Mi ćemo se itekako vidjeti na sudiju, pošto je ona već dobila tužbu. Tako da, Jovana, gledat ćemo se, ništa naravno. Se ne sekiraj. Onaj, eto, želim znam da nemaš preča posla i da nećeš imati preča posla napolju. Ej, apropo toga, evo, samo sam zato htjela da kažem, još jedna od osoba koji sam... Aneli, moraš samo reći koga nominuješ. Naravno da nominujem, Jovanu ostavljam. Aneli, još jedna od osoba koja je pre 5 dana dobila taj prvi komentar od mene da nikad s takvom osobom ne bi uplovio u vezu kada je već krenulo toga. Isto apropo honorara, više puta sam pričao šta je moj plan od honorara gdje može da se zaključi prilike to renoviranje kuće, neki auto da se još bolje zatekne. To nije tema večeras. Znači, ne, ne, tema je to što neko iznosi za mene da je meni pola milijuna, da sam ja rekao da mi je pola milijuna honorara. Na koliko spratova kuće? Na dva. Ti ja kažem od tebe. 200 kvadrata, hvalio se nešto. Tako kažem. Tvoje bankrotirali sve, stan, puc. Piše miliona i sovica šta. Desetine u pitanju, a ne stotine, znači... Zato kažem, neću uopšte da se palim na te gluposti. Dobro. Hvala. Jovana, želiš što Aneli da odgovoriš? Pa nemam što da odgovorim. Vidi se da je polupana skroz, nije znala ni da razgovara kako treba da se razgovara.
Šta da pričam o njoj, osoba iz koje su isterivali đavola, koja je prošla, radila tamo s dijamantima, šta je radila ili sa čim već, ne znam, ne bavim se time. Preko koje... Dijamanti? To su ti najbolji drugi. Preko koje ovaj... Dijamanti, to se pali. Dobro, njoj u krvi da može slažu u sekundi. A kakve dijamanti? Gospodo, ne moju opet da se pali. Što to šta radila, preprodavala te nakit, nemam pojma, ne bavim. Toliko je validno, ko što je validno i verovatno i za Peđu i Stojane i ove budalaštine. Daj Bože da jedan dan budem radila sa dijamantima, ja bi bila najsretnija žena. Sneža i njena baba su izdržale bižuteriju, da znaš. Verovatno su zajedno i radile. Pusti ti, čisti. Ovaj, tako da osoba koja je prošla sve i svašta, nema ko nije prešao preko nje, nemam ja što da komentarišem tu. Ko je prešao preko nje? Prošla sve i svašta. Ja ne kažem da nisam, ali toliko nisam. Toliko ne, nisam. Gaže, ne, preš, kako a, ne čuli smo. Ali posto ovog reality je verovatno. A posto smo čuli. Misliš? Otkud da. Zna ona to. Dobro, Jovane, ti si rekla da smo čuli kako Jovane, si prošla. Jovane rekla s kim je bila, a... Nismo mi govorili. Tako je, to su njene reči. Koga misliš kad kažeš Zaneli da je prešao preko nje? Ko? Na koga misliš? Znamo za supruga i za zjavišem. I da, i rekla, pričala je za bivšeg Marinka. Verovatno on ima neke informacije koje niko od nas nema ovdje. Ne znam, možda znaš nešto, pitam. Kao što imaju Peđu i ostale informacije. Pa dobro, imamo i tog Sukija, imamo to. Je, mislim, nje partner rekao da je on guzio to. To su njegove reči, to nisu moje. Tako da... To je istina, bila je sa njim isto i koga još znaš? Mnogo njih. Hoćeš da ti, hoćeš da ti kažem? Hoćem. Ne, ali dovoljno hoćeš da ti rekla, kažem? Ko je tebe sve gušio. Pa iznala sam 20%. Ja, ja ili 20 2. 20 ti podnijela. 2 ili 20. Pa znači da te guzlo njih 70, ako si vrlo 20. Vrlo minimum. I šta ćemo sad? A ništa, nisu mene guzili. I? Nego tebe. Zato si ti guzio od 300 do 600 dok si bio oženjen, i? Istina. I? Istina, što da ne. I pa sa ženom si koja tebe. Za tvoju ženu priča da je kurva, i? I šta sad? Iste priče, svaki dan ja treba da se raspravljam sa tobom. Ne treba, ja te samo pitam. Sjedi druže, gledaju te druže kako pričaš kako ste jebali. I? Sti norm, šta ali i ponosno druže? Priča kako šta ste jebali. Šta i jebote? Pa ponosno priča kako kao brakove. Kao i? Pa ne pitam te. Ma nemoj me ništa pitati. Pa ne, šta s tim? Što sam ja iznala? Šta je poenta? E, ajde, ljudi, da se vratimo, odnosno kako teče razgovor. Teče, ti si rekla prešao preko... Sačekajte, ljudi! Ti si rekla prešao preko nje, ja pitam ko i ti kažeš ima još mnogo, onda on kaže, ja znam, i preko tebe su dosta, znači vrtite se u krug. Pa da, vrtimo ne, se u krug. Ne, ona kaže, rekao je, ova je ona sama rekla ko je prešao preko nje, jel' i neko je govorio? Ne, ona je sama sve rekla, da. Jel' neko njoj govorio bilo šta, sa kim je ona bila? Ja koliko znam da nije. Niko joj nije spomenuo nekog, nego ona ustala sama, rekla ko je sve jebao. Nisi bio tu. Bože, dragi, onda sam ja lup. Čega se pametno stidi, glup se ponosi. Okej, okay, izvini, molim te, pošto nisam bio tu. Ajmo, to ću prihvatam izvinjenje. Ok, Vaš. To. Dobro. Anita, gdje je? Dobroveče, Anita. Dobroveče svima. Pre svega da se zahvalim svima za juče, podršci Neviđenoj armiji. Hvala puno. Što se tiče nominacije, ja nemam pojma šta ću da kažem, znači baš ne znam. Ono što misliš, što? Što se tiče Uroša, pričala sam prošle nedelje, lep, dobar, kulturan, iskren dečko, sviđa mi se njegovi stavovi, mislim da trebaš da nastaviš da budeš takav, ne trebaš da ulaziš u veze gde ne znaš kako ćeš da prođeš, mislim iz drugih postupaka možeš i da zaključiš kako ćeš proći. Što se tiče Jovane, nemamo više komunikaciju, udaljila sam se od nje skroz. Par puta sam joj rekla za njene postupke i ponašanje da mi se ne sviđa, da su jako loši, da ne treba to da radi. Prvo zbog sebe pa i zbog drugih. Oni nek nosi na svojoj savesti to što su radili, ali ona kao devojka ne treba da iznosi te neke situacije, stvari, samo sebe kaneli. Misliš na to iz spoljnog sveta ili nešto drugo misliš? Da. U kom momentu ste vas dve prekinule prijateljstvo? Ja znam da je zbog Maja, ali... Naravno, jedina sam ja bila uz nju kad se ono dogodilo. Ne, prekinuli smo, i možda bi i dalje imali, mene ne zanima što ona radi napolju, kako se ponaša, ali prekinula sam u trenutku kada sam videla kako razgovara s Anđelom. Znači, ako se druže sa mnom i provodi vreme, ne toliko često, ali ako pričamo... Tu treba da kažeš i svom partneru isto, da ne razgovara onako sa mnom. Kako treba. Su razgovarali? Pa obraćam mu se drsko i bezobrazno, par puta mu se obratila, ja sam mu rekla ako si dobra sa mnom. Kao što je on meni? Ne, ti si prvo njemu pa je on uzvratio. Nije istina. Rekla sam da ti si poznata po tome da lažeš. Okej, okay. Kao što sam ja. Ja nisam dobila ovu...
Okej, Jovana. Isti moj problem sa njom, izvini. Ne može da bude dobra sa mnom. Sad pričamo o odnosu sa Anitom i Jovanom. Nećemo celo veče o što ti misliš o Jovani. Ljudi pričaju o vama. Ja sam novinom, dobro. Ne može da se obraćamo o dečku. Ne može da se obraćamo o meni. Stvarno mi ne pada na pamet da ulazim u bilo kakve rasprave. Jovana, ja protiv tebe nemam ništa. Samo mi se ne sviđa tvoje ponašanje prema mom dečku i to je to. Protiv tebe lično nemam ništa. To što ti radiš i šta govoriš i šta pokazuješ, to radiš samo sebe na štetu. Meni ne činiš loše i možda nastaviš slobodno što za mene tiče, ali prekinula sam komunikaciju samo zbog mog dečka jer ne mogu da se družim sa nekim ko ne poštuje njega. Tako da time ga ne poštujem ni ja. Što se tiče sada naše relacije, bolje sam s Urošem, više pričam s Urošem. Šta misliš o njihovom odnosu? Kako ti deluju kao par potencijalni, evo kažu nisu da Uroša iskočila. Kao neko ko se druži, a pipao se ispod jaza. Ma ne, kao par su ovako vizualno jako lepi, ona je lepa devojka, Uroš je jako lepo zgodan dečko, ali sada ponašanje, ne znam, može da se koriguje, ali sad koliko ti može da pređeš... Kako, kod koga? Ako može da pređeš preko nekih postupaka i ako si siguran da se tebi neće dešavati iste stvari, onda daj šansu. Ne znam kako se on osjeća. Tako da možda se ona i promeni zbog njega kao što se ja menjam i zbog sebe i zbog Anđela. Ja se ne menjam zbog muškaraca, nikada. Pa ja se menjam i menjaću se. Pohvalno je menjati se. Čovjek koji neće da se menja, prihvata da... Ja mogu samo zbog sebe da se promenim, zbog drugih ne. Ko ne poštuje sebe, ne poštuje drugih. Nego da neko u tebi probudi najbolju verziju tebe, ja opet ne moram znači da pričam samo o njima. Moraš da poštuješ sebe da bi poštuo i drugo što nije ovo. Meni je jako stalo da njega, ja ću se menjati koliko god treba. Bože, iznervirala bi se. Poenta je da bolje da se menjaš. Mislim, ovdje je to poenta u životu, ne znam. Tako da, što se tiče ja, ne znam što da kažem da je bilo uz meni i kad nisam imala i kad sam imala i da mi je pomagala i da sam ja njoj. Tako da stvarno ne mogu da kažem što se tiče tih stvari da je bila loša prema meni, ali te neke situacije, ja sam da bi skrenula pažnju da ne radiš neke stvari, da je to ružno sebe kanališ. Prvo, boli me ovo, oni da su volili, poštovali svoje žene, verovatno ne bi to radili. Ali zbog sebe, jer si devojka, ne trebaš to da radiš. Tako da to je to, ne znam, htjela sam još nešto da kažem, ali zaboravila sam. Ostavit ću Uroša zato što si mnogo bolje i sa mnom i sa Anđelom u ovoj situaciji. Sa Jovanom, kažem, prekinula sam komunikaciju zbog tog ponašanja prema njemu i to je to. Ne kažem da se neće naš odnos promijeniti, moj Jovanin, zato što bile smo i dobre i loše, i dobre i loše, tako da sad smo trenutno ovako i možda sutra budemo opet ok, ali trenutna komunikacija je takva. Hvala, Anita. Anita, možeš? Ivana, sad evo nešto baš Smiljano priča. Mora, to su stvari koje ja uopšte ne volim ni kroz realan život, ni kroz reality. Znači, kada nekome kažeš da si nešto i da je prešlo preko tebe nešto, moraš da imaš objašnjenje da ti to nisi. Da bi ti mogao nekome nešto da kažeš. Kada nekome kažeš da je prevario ženu, znači, ako ti nisi prevario nekad nekoga, ti to možeš da kažeš. Pričaš o kompetentnosti. O kompetentnosti. Da li je to istina? Da li je to istina? Ako nekome kažeš da si ti govno što si prevario ženu, a ti si isto to uradio ili sa mužem ili sa ženom, što si, ko si ti zapravo? Još veće govno. Još veće govno. Ti govoriš da je ona imala partnera i partnera, nabrojala si 4. Ti si imala 4 za 5 mjeseci. Za 5 mjeseci si imala 4 partnera. Koja 4? Nabroj. Opet idemo na nabroj. Šta nabroj, druže? Šta nabroj? Ajde. Munja, ja, zaljubljena si bila u mene, mjesio ti sise, Gačić, ležao sa tobom, vato te... Gospodin, koliko je to? 4? Gdje ovi ostali koji... I svaki je izneo nešto od toga da ga je oralno zavolio, ovo ja pre neki dan... Šta je to? Jel me razumije neko? Ti pričaš za nju 4 partnera... Jovana, Maja ti je rekla da kažeš Janjušu da ti nisi udata. Reći ću ja... Pa ako je opravdanje da ti nisi udata, da imaš 4 partnera za 5 mjeseci, pa onda, okej, izvinjavam se, evo. A nije ni Anjeli udata imala 4 partnera, nego jedan je bio za koji je bilo udata i 3 partnera. Bolje čutiš, druže. Jovana nekad ne zna da se odbrani. Bolje čutiš. Ne, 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 može da radi šta hoće, ima 27 godina. Neko koje ne ispravi je takođe ne odbranio. Da li je to moralno ili nemoralno, to je već upitno. Ali poenta cijele priče... Pa evo, ja vidim da 7 godina ovdje nismo imali partnera za 5 meseci. Zauzeti ljudi moraju da brinu o svojim partnerima.
partnerima? Kako ne znaš da odgovoriš? Znam, samo čekam da završi. Znam, zato što nemaju šta da odgovore. Ivana, neispravno, neodbranjivo. Normalno, uvijek će biti onako. Evo sada, ću, mogu sada da se ne nervira. Što se tiče mojih partnera i što se tiče... Evo, uđi da čuješ, pošto si iznervirao, skačeš već. Šta bi ti meni rekla sada, pošto si rekla da ona imala 4 partnera? Šta bi ti odgovorila na to što se lično tebe tiče? Da li je to dobro što ti radiš? Pusti je neku uči malo. Ja mogu da imam... Evo, ja nisam dobro, ja ovdje nikad nisam rekao da sam dobro radio u životu sa ženama. Je li neko rekao da sam ja dobar? Ja sam uvijek govorio da sam švaler, je li tako bilo? Da sam ženska. A da li je lijepo ti si žensko, da njoj kažeš da je pregažena preko svih stvari, da je pregažena, da li sebe možeš da ukapiraš? A imala si 4 partnera za 5, samo polako, da je prešao preko nje. A imala si 4 osobe sa kojima bi si htjela da imaš... On ima pravi što će, što ona zamiraš u Urošu da on radi što hoće. I oni su slobodni. Dobro, evo, to je neka druga tema. A da li si ti sada... A ti možeš znaš šta hoćeš. Da li si ti bolja od nje? Znaš koji je njen odgovor? To je njeno realiti pravo. To je realiti pravo. Ako si ti iznijela da te jebalo 4 sportista i 5 pjevača. Da li si ti bolja od toga? Ja možeš samo da mi... Pa te pitan, ja ti govorim. Ja možeš samo da mi kažeš kojih 5 pjevača. I evo već je to kojih... O čemu mi pričam? Pošto me zanima, čisto me zanima. Ne govorim ti bukvalno 5, druže, ali si navela 3 fudbalera, košarkaše, pjevače. I rekla da je to 2%. Koja 3 fudbalera? Čekaj, ajmo iz početka. Koja 3 fudbalera? Koja 3 fudbalera? Evo Munja zna i mene i prezimena. Ja rekla da sam bila sa njim. Tako je. Nije istina. Nije istina. Sad će na Juventus i Pau da pređe, pošto je tek 2% iza. Dobro, okej. Evo ovako, sam, ne mogu preko tebe, kultura sam, pa neću preko tebe. Ako Kija meni kaže da sam ja prevario ženu i nju pita da li si imala muža, da li ti imaš muža, a ona isto uradila to. Ona ima muža. Ona ima muža, ja nemam, to je neosporno. Kažem njoj ako kaže to, da je kaže, i koja je prevarena i koja je došla ovdje, ja vam ušla u vezu, a ti se krijući peglala. I ti onda ćeš njoj da govoriš da bi te čuo narod da si ti Bog. Joj, brate naši da prodaju muda za bubrege. Žirija tu da komentariš. Hoćeš da ti donesem onek saol što piješ svako jutro, da se smiriš malo. Ti nekom pričaš koje piješ, koje ih razvodnjavaš samo po izolaciji. Ja ništa ne pijem, ja sam posle tragedije, ja ništa ne pijem, druže. Pa taj da ne pričaš o silu, to je se smirio, iznervirio, se smirio i onda ti Maja nešto šapne pa ti, on te nešto piti, kaže se ja nije. Odgovorimo na pitanje. Argumente, slušaj, samo slušaj. Pričaj, ali ne moraš jednu te... Ne mogu od njega da pričam, a neću da mu se bacimo. Ne možeš, ti si realna, djevojka. Opameti mozak. Ja, zbunila, sajmo dalje. Njen odgovor može da bude samo koji uvek. To je moje legitimno reality pravo. Evo, ja, samo moment, samo moment. Šta su ovde sve radili najbolje da je Jovana pevačica najgora? Ma pazi, kako da ne? Evo ovako, što se mene tiče, da, ja... Kao ja mogu da radim šta hoću. Ja kada sam iznala sa kime sam bila, ja sam, evo ovako, ja sam navela jednog dečka koji je to isto potvrdio, Stojan koji je moj bivši dečko i imala sam dve te afere, jel tako? I to je sve. Što se toga tiče? Što se tiče odnosa ovde, to što sam se ja muvala, imala sam pravo da se muvam sa kim god želim. Nisam imala ništa konkretno i oni su se muvali sa mnom. Niko nikoga nije naterao na bilo šta. Ali tebe niko nije optužio da si naterana. Tako da, ja uopšte za sebe ne kažem da sam ja dobra. To, pa o tome se radi. Tebe niko nije osudio što si imala momke, neka si. Ja uopšte ne kažem da sam dobra ili da je nešto dobro. Ja sam prva rekla da za neke stvari treba da se osudim. Kao što sam imala te dve... da kažem, veze ili afere sa 21 godinu. Naravno, sa Peđom, to što se dogodilo i kasnije, ja sam prva rekla da ja najstrašnije treba da se osudim. Da, Jovana, ali nije Janjuš na nominaciji rekao tebi ti si bila sa mnogo momaka, nego si ti to rekla Anili, pa je on to rekao da bi nju odbranio, razumeš? On je to tebi rekao kao kontraargument. Nije tebe niko napušao s ti imala momke, slobodno si, hvala Bogu da imaš pravo. Nego samo on misli da ti nisi merodavna da njoj to kažeš. Ja sam merodavna. Pazi njoj, Maja, da li dobačeš tada odgovori, jesi merodavna. Ja smatram... Ljudi, je ti vi, kapirate da napolju sve Maja što njoj kaže, ona ponavlja da su to najsmešniji klipovi s polja. Da, jesu. Ja znam da jesu, ti možda...
Ivana, ja ti kažem da ješ. Znaš šta je poenta cijele priče? Znači, moraš da se čeličiš sama. Ja razumem. Aj, pomozi, hoćeš ti ja sediš umjesto nje da odgovaraš? Neću da sedam. A ba šta? Ne, samo me nervira. Okej, ni ona zlatna nije sjajna. Ali ne možemo sad, na primjer, evo konkretno i ja. Kako sam ja sve gluposti pravila, pa i mnogi ljudi ovde. A ti nećeš da kažeš devojci da je ljubavnica jer si ti to bila. Tako je. Ali znaš zašto si kompetenta, zašto nisi? Jasno, a znaš o čemu se radi? Radi se o tome, ona je slobodna... Ne samo ti, mnogi. Da, ona je slobodna devojka i ona kao slobodna devojka nikoga nije naterala ni našta. A ti koji su oženjeni, zauzeti, oni treba da vode računa o svojim partnerima, da ih ne povređuju i priređuju im razorazne scene. Jovana zna nekada se snađe, nekad ne zna, verujem da može sad ima malo tremu jer će ceo sto dekomentariše, ali ne možemo nečije sad postupke da izbrišamo gumicom kod da se nisu desili. Ne, sve ovdje pričamo. A njoj kao sad sve da prebacimo. Ne, ne, ovdje sve pričamo, sve. Tako da... Nek se samo seti da to kaže. Jovana... Polako, ja jednostavno... Ne može ona meni da razočara, ja ne volim ovako kako jesu. A ni to, Bože me sačuva. On je nima na moke, on ima na švalene, mešta su brakove, to je suština cijele priče. Da ima moke, okej, može ima 500 mamaki, što nije spolno. A Miče, znaš što je interesantno? Nije njoj Janjuš nominacije rekao, bila si s mnogo frajera, on tebi ništa nije rekao. To je poznanja, ti ulazi u čovjeku direktno. Okej, slušamo, kao kažem Anito, ustani, Bože. Pa nisi svetica, Anđel, ko kaže da sam ja svetica? Pa što onda rekao bilo koga napad, nek se brani? Ko kaže da sam ja? A nije ko Maja radi i što radi, radi se isto. Brani se argumentima. Znači, jebala što ima dvoje djece, šta je problem? Ništa, ništa. Ništa, jel? Sram te bilo. Sram te bilo. Evo sram. Sram te bilo. Ti si kuletina rastala. Ja mi kažem, ti si kuletina rastala. Dobro, Anđe. Puši mi kuletina druga rastala ona. Za tebe imam starački dom. Šta ovdje pravite ovdje? Ovdje pravite od kuletina. Mičo, idemo dalje nominacije. Idemo, deo. Anđelo, Mičo, dobro rekao. Tako se kaže za nju. A ne kao divna dama. Mičo, dobro je. Okej, za tebe imam starački dom u Tršiću, polako. Ja ću te jebat kad doću ja pitan. Ja mi, bažim te. Jebem ti, bažim. Aj, slušaj, dalje ne menja.